Urnebesna Maja, Dača i Kačavinda udruženim snagama i uz posebne molitve isterali Groficu iz spavaće sobe. Izađi iz mene, Grofice, i nemoj se više vraćati, totalni hit. Maja Marinković došla je na ideju da u cik zore zajedno sa Milenom Kačavindom, Dačom Mirjevićem istera obredom Groficu, tačnije Anelinu majku Jasnu, iz spavaće sobe. Izađi iz mene, Grofice, i nemoj se više vraćati, ponavljala je Maja. Pristupite, molim vas, svetom ulju, ovo ulje je donešeno iz paba, rekao je Dačo. Zauvijek, Grofice, otiđi od nas i nikad se više ne vraćaj, ponavljali su Maja i Kačavinda. Kako je završila takozvani obred isterivanja Grofice iz spavaće sobe, Maja Marinković je sa upaljenom svećom skočila i kod Janjuša na krevet, te je tako iz njega htjela da uradi isto što je on odbio. Izađi, Grofice, iz mene, hajde ponavljaj, rekla je Maja.